Ljudima to generalno nije jasno, jer kad kažeš životni trener, to znači sad ću ja da te treniram da živiš. Dobro jutro svima. Danas hoću da pričam o tome šta je to životni trener. Dobijam toliko mailova sa pitanjima, i ne samo mailova, već i na Instagramu, na Facebooku, svuda. Prvo pitanje koje mi postave ljudi, to je: a šta radi životni trener? Ili: a kako ti meni možeš da pomogneš? Ali više u onom smislu da šta je to životni trener? Ljudima to generalno nije jasno, jer kad kažeš životni trener, to znači sad ću ja da te treniram da živiš. Što u principu nije daleko od istine. Ali generalno, životni trener je ono što se nekad zvalo duhovni učitelj. To jest neko ko vas uči kako funkcioniše, prvo kako funkcioniše ovaj život. Znači, to je prva stvar koju vas životni trener uči. Znači, uči vas princip funkcionisanja ovog života. Kao što većina od vas zna, postoje ti neki zakoni po kojima funkcioniše ovaj život. Ja ih zovem apsolutne istine. I što više znamo o tim apsolutnim istinama i što ih više prihvatimo, lakše možemo da živimo ovaj naš život. U principu, mi nismo došli ovde da prolazimo kroz lake situacije, već smo odabrali neke situacije koje su svakom ponaosob, njegova situacija i njegov život prilično težak, to ćete se složiti sa mnom. Tako da, kroz rad sa životnim trenerom, to je životni trener vas uči kako da kroz situacije, znajući, naravno, ove apsolutne istine, ove zakone životne, kako da živo živite i te svoje specifične situacije kroz koje morate da prolazite, kako da ih lakše podnosite, s jedne strane, ono što kažu da na život gledate kao na igru, a s druge strane, kako možete da promenite te svoje životne situacije, ili da, ako je situacija neka u pitanju kroz koju morate da prođete, koju ste odabrali i prenose došli na ovu planetu, onda sa životnim trenerom saznajete kako da tu situaciju ublažite, to jest svoju reakciju na tu situaciju ublažite. Znači, u pitanju je uvek naša reakcija na neku situaciju, na neki doživljaj, na nas same, na druge. Tako da, to je jedna od stvari koju učite sa životnim trenerom. A u principu, sve se svodi na to da vi u stvari učite tokom svih tih nekih celokupnog rada sa životnim trenerom, vi učite u stvari da volite, cenite i poštujete sebe. I sad tu, ja kad to kažem, svi misle, svi, većina koja nije upućena u rad na sebi, prva rečenica koju čujem je: pa ja volim sebe. Međutim, tu se razlikuje ono što mi mislimo o sebi i ono što je stvarno istina. Svi mi mislimo da volimo sebe. To je činjenica. Znači, svi mislimo da volimo sebe i svi smo negde pre nego što krenemo u ovaj rad i učenje kako ovaj život funkcioniše, svi smo u fazonu da krivimo druge za sve što nam se dešava u životu. A u stvari, sve što nam se dešava u životu je posljedica toga koliko sebe volimo, cenimo, poštujemo, ali ono istinski volimo i poštujemo sebe. To istinsko voljenje i poštovanje sebe i cenjenje sebe nema nikakve veze sa narcisoidnošću. Sve više, totalno je suprotno. Narcisoidnost vam je kad vi imate lažnu sliku o sebi. Dok pravo voljenje sebe je prihvatanje sebe onakvim kakav si.
kakav god da si, mislim, kakve god da kritike u ovom trenutku imaš o samom sebi, onog trenutka kad prihvatiš sve svoje mane, ti tek onda možeš da kažeš šta znači voleti sebe. S druge strane, ta ljubav prema sebi se ogleda kroz to koliko mi, kakav nam je život i kako prolazimo kroz život. Ako nam sve ide na mišiće i taj neki sinhronicitet koji bi trebao da se ispolja u našim životima, ako je to onako zakočeno, pa te nam ne ide posao, te nam ne ide ljubav, te nam ne ide, ne znam, čekamo autobus po 20 minuta, šta god da je u pitanju, to je sve odraz odraz toga da mi negde na nekom nivou sebe ne volimo, ne cenimo, kažnjavamo sebe iz nečega što smo umislili o sebi, nečeg negativnog što smo umislili o sebi. Niko od nas nije loš. I zato sam počela da pričamo o voljenju sebe, jer svi misle da kad krenu da pričaju sa mnom prvi put, svi su u fazonu, pa znaš, ja neću da se menjam, neću da učim da volim sebe, jer to negde ih podsjeća na to da oni u stvari nisu dovoljno dobri. A mi svi smo već puni tog osjećanja, ja nisam dovoljno dobar, tako da izbegavamo da tovarimo još više na svoje ramena. Međutim, uopšte se ne radi o tome da mi nismo dovoljno dobri, već se radi o tome da hoćemo sebi da olakšamo život. Da hoćemo da drugačije prolazimo kroz životne situacije, se više smejemo, da budemo radosni, veseli, da šta god da se dešava, shvatimo da dešava se, šta sad, to je život, ništa strašno. Čim naša duša ili Bog ili univerzum, kako god hoćete da ga nazovete, ako on stavlja to pred nas, znači smo spremni za to. Znači, nema nečega za što mi realno nismo spremni i sve možemo da podnesemo. To je ono što mi Srbi kažemo, živ čovjek sve može da podnese. Jedino je pitanje kako ga podnosimo. Znači, to je poenta rada sa životnim trenerom. Da naučiš kako ćeš da prihvataš situacije i kako ćeš da se nosiš s tim situacijama, kako ćeš da razmišljaš o tim situacijama, da li pozitivno, da li negativno, da li će nešto... Da li će ona srpska što me ne ubi, ojača me, stvarno da se ispolji, ili će vas negde malo po malo situacije ubijaju i da dođete do trenutka do koga većina nas dođe kad prođe onaj prvi životni period, do ona prva dva, tri ciklusa životnog perioda, negde od 27. pa nadalje svi negde gubimo životni entuzijazam iz ovog ili iz onog razloga, osim ljudi koji realno rade na sebi svesno ili nesvesno. S druge strane, upravo ovo što sam rekla, svi mi generalno radimo na sebi. Znači, svi smo mi sam svoj majstor, to jest sam svoj učitelj. Jedina razlika u radu sa životnim trenerom je u tome što ako radite sa životnim trenerom, onda svesno radite na menjanju svog života i na menjanju svega onoga što vam se ne sviđa u vašem životu, bolje reći. A ako ne radite sa životnim trenerom ili sa nekim knjigama da sami radite na sebi, onda se to dešava po defoltu. Jednostavno, došli ste u ovaj život i morate da prođete kroz neke lekcije i dato vam je da kroz te lekcije nešto i naučite o sebi, o životu, o ljudima, kako da lakše prolazite kroz sve to. I taj rad na sebi koji se dešava nesvesno ili ti po defoltu je prilično spor u odnosu na to kako mi danas brzo živimo i kako se tehnologija menja, tehnika, sve živo jako brzo napreduje i zbog toga nam je potrebno da se mnogo brže navikavamo na sve. Imam klasičan primer sa telefonima i sa kompjuterima. 90% ljudi s kojima pričam, pošto ja volim kompjutere i prilično znam o kompjuterima, konstantno dobijam pozive od prijatelja,
e, a kako ovo, a kako ono. I sad ja kad počnem da objašnjavam kako da to nešto urade, ne bi li naučili, oni su fazoni, ne, ne, ti to znaš, jer ja neću to da učim. To nije dobar stav. Ti ne možeš da ideš kroz ovaj život da ne učiš, a da sve oko tebe napreduje. Znači, moraš da naučiš da koristiš Viber, jer ga svi koristi. Mislim, ne moraš, možeš i da ga ne koristiš, ali je, da li je poenta ići kroz život i ne učiti ništa? Po meni, iz mog iskustva, ljudi koji konstantno uče šta god da uče, nije bitno ako učiš da pereš sudove, ako učiš da brišeš prašinu, nije bitno uopšte šta radiš, šta učiš. Činjenica je da ljudi koji su voljni da uče su mnogo duže vitalni u smislu kako stare, zadržavaju svoju vitalnost i psihičku i fizičku. Tako da ne preporučujem da ljudi se ograničavaju što se učenja tiče. Ja jesam za to da, sad sam prešla već na drugu temu, ali nema veze, ja jesam za to da svako radi svoj posao. Ako se bavite kompjuterima, da radite kompjutere, ako se bavite, ne znam, čišćenjem stanova, da radite to, da svako radi svoj posao. Međutim, ovaj život nas dovodi u situacije gde moramo da znamo pomalo o svemu. I onda to neko odbijanje i negiranje nam pokazuje koliko u stvari ne volimo sebe, to jest koliko nemamo poverenja u svoje sposobnosti. Da smo mi sposobni da naučimo da koristimo Viber i da to nije nikakva, ništa što nas, što će nama pokazati kako smo mi nesposobni. Ima 5 komandi koje treba da se nauči. Znači, ovo što sam počela pričati pokazuje samo koliko mi u stvari nemamo poverenja u sebe, u svoje sposobnosti. To jest, koliko ne volimo sebe. Još neka pitanja koja sam dobila o tome o radu sa životnim trenerom. U principu sva se svode na to, pa ja sam prošao toliko od svog života, već imam toliko i toliko godina, prošao sam mnoge situacije, kao meni je sve jasno. Pa da ti je jasno, ne bi pričao sa mnom. Realno. S druge strane, nikad nam nije sve jasno. Uvek, evo ja radim na sebi već 30 godina. I dan danas. Znači, rad na sebi nije nešto što vi radite mjesec dana, dva mjeseca, pa prestanete. Naravno, nećete raditi sa životnim trenerom ceo život, ali ćete od životnog trenera naučiti sistem i izgraditi svoj sobstveni sistem, naravno. Svako gradi svoj sobstveni sistem, bez obzira s kim radite kao životnim trenerom i koje tehnike taj životni trener vama prenese, vi ipak napravite neki svoj sistem koji vama odgovara. I ovo što sam htjela da kažem, nećete raditi ceo život sa životnim trenerom, ali ćete naučiti osnovne principe rada na sebi, meditacije, ne znam, afirmacije, pozitivan način razmišljanja itd. I onda nastavljate to ceo život. Zašto? Zato što uvek imamo nove i nove želje. Želje su, ajde sad da pričam i o tome, želje su nešto što mi sebi postavljamo kao ciljeve zato što će nas to učiniti sretnim. Mi stvari imamo težnju da budemo sretni i zadovoljni. Tako da, ako kupimo kuću i time ispunimo jednu od svojih želja, mi budemo sretni neko određeno vreme, ali već kad se naviknemo na to, već imamo neke druge ideje. E, sad ću da kupim ovakav nameštaj za dnevnu sobu, ovako hoću da mi bude kupatilo. Pa posle toga dolazi, hoću deci da kupim, ne znam, ovakvu zimsku jaknu, ovakve čizme. Znači, uvek imamo neke želje. I zbog toga taj rad na sebi nikad ne prestaje. Suština, kažem, da se svodi na to da vi vremenom, radom na sebi, u početku sa životnim trenerom ili sa knjigama, kao što sam ja sama počela, prvo sa knjigama, pa tek onda sa učiteljem, vremenom vi učite da vam to postaje u stvari rutina. To više nije
klasičan rad na sebi, već rutina. Iznalazite da vas dolaze neke druge stvari koje su vam potrebne, jer mi do nas, ja verujem, i to je jedna od apsolutnih istina, da do nas dolazi sve ono što nam je potrebno. Znači, ako sam ja negde ušla u vaš život na neki način, obratili ste pažnju na mene, znači da negde na nekom nivou vam je potreban razgovor s nekim, da vam neko objasni kako da upoznate samog sebe, jer mi realno vrlo slabo poznajemo sami sebe. Ja sam imala situaciju na početku gde mi je jedna gospođa koja je, ja sam nešto bila bolesna, pa sam otišla kod bioenergetičarke i prvi put kad sam bila kod nje, super sam se osjećala kad sam se vraćala, i drugi put kad sam došla na sledeću seansu, ona mi je žena rekla, ja s tobom neću da radim jer ne mogu da radim s tobom. Ja sam bila u čudu. Da bi mi žena rekla da ja jednostavno moram da radim sama sa sobom ili ti sa životnim trenerom na tome da menjam sebe, da menjam svoje verovanja. I uradila sam sa njom jedan test koji me apsolutno, da što kažu, izbacio iz cipela. U smislu da sam ja videla koliko su moja svesna verovanja i moja nesvesna verovanja dijametralno suprotna. A moj život zavisi i vaš život zavisi od tih nesvesnih verovanja. Toga što podsvesno verujemo. Zašto kažem podsvesno? Zato što smo ta verovanja prihvatili dok smo bili mnogo mali. Znači, većina nas i ne seća ničega do treće godine života. Možda iz priča drugih znate ko je bio s vama, možda pamtite neki osjećaj, ali uglavnom, dok ne počnete da se vraćate u te neke situacije radom na sebi ili kroz koje kakve meditacije, što nije neophodno, tek onda se prisetite nekog osjećaja iz koga ste povukli, zauzeli neki stav ili povukli neko verovanje o sebi, o ljudima, o životu koju vam niste ni sanjali da uopšte imate takvo verovanje o nečemu. Tako da, to vam je ukratko o tome šta je to životni trener i šta se to dešava kad radiš s životnim trenerom i šta je svrha uopšte rada na sebi i rada sa životnim trenerom. A vi, dragi moji, sva pitanja slobodno mi šaljite i pišite u komentarima, ja odgovaram na sve komentare, mislim, volim da komuniciram s ljudima, nije mi teško i ja ovaj posao ne bi ni radila da ne volim da pomažem ljudima i da im olakšam, koliko god mogu da im olakšam o bitisanju na ovoj planeti. Do sledećeg videa. Mua!